I am the original Dantana. Who wants it? Come on! Predatoru motiv je želja za postignućem, dok je ostaloj većini želja da zadive druge. Jebešte ljude, svi oni previše očekuju. Ja rokam taj motiv, a oni ne znaju što repuju. Blokovi su motiv, tu mi se versovi neguju. Glasne žice se cepaju kad recitujem rime u koje mogu da veruju. I dalje čiste svesti, ja zapisujem te reči što realnost manifestuju. Motivisan, inspirisan, u igri sam, nevidljivi sam baja. Olovka mi piskara, sporo mi gori Marijana. Kako juče, tako danas bloku stvara. Rokam znajući šta radim, neki ne znaju šta bi stilove menjaju. Sasvim treba im slava, dok nepromenjenog stava sa motivom genijalca i kodeksom samuraja. Ja sam Blokuš Dantara. Pronađi to što voliš, nek te ubije. Pokaži im svoj motiv, prave ljudi ne objasni svakom da razume kako razmišljaš van kutije. I apsolutno nikad niko na tebe ne utiče. Pronađi to što voliš, nek te ubije. Pokaži im svoj motiv, prave ljudi ne objasni svakom da razume kako razmišljaš van kutije. I apsolutno nikad niko na tebe ne utiče. Ramp with me. Who wants it? Come on! Predatoru motiv je želja za postignućem, to je razlog zašto godinama versove pljujem. Jurim izgubljenu reč, moju savršenu rimu, imam želuda za sve, pa ti dajem tu sliku. Zovi me Salvador Dali, na traci blokovski bandit. Blokoš je umetnik stari što se tom istinom bavi. Na traci suštinske stvari, al vi ni ne biste znali šta je to pravi rep. Ni da vas on pukne po glavi, šta da se radi osim buksta da se pravi Čadikovski moja Mara. Blokoš nedavno je rekao, Blokoš ponavlja još jednom da će ići s ovim repom sve do kraja. Nisam čekao priznanja, plus od zike nema para, to su plitkumna sranja, to je farsa. Svaki efekat mog stiha krije uticaj motiva, kad shvate poentu rima kažu Yo, majko mila! Pronađi to što voliš, nek te ubije. Pokaži im svoj motiv, prave ljudi ne objasni svakom da razume kako razmišljaš van kutije. I apsolutno nikad niko na tebe ne utiče. Pronađi to što voliš, nek te ubije. Pokaži im svoj motiv, prave ljudi ne objasni svakom da razume kako razmišljaš van kutije. I apsolutno nikad niko na tebe ne utiče. Pronađi to što voliš, nek te ubije. Pokaži im svoj motiv, prave ljudi ne objasni svakom da razume kako razmišljaš van kutije. I apsolutno nikad niko na tebe ne utiče. Pronađi to što voliš, nek te ubije. Pokaži im svoj motiv, prave ljudi ne objasni svakom da razume kako razmišljaš van kutije. I apsolutno nikad niko na tebe ne utiče.